sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U Republici Srbije do 8 časova 22. marta 2020. godine registrovano ukupno 188 potvrđenih slučajeva. Od poslednjeg izveštaja do 8 časova 22. marta testirani su uzorci 28 osoba, od kojih je 17 pozitivno i 11 negativno na novi virus. Od 17 potvrđenih slučajeva od poslednjeg izveštaja, njih 11 je hospitalizovano, ali bez komplikacija, dobrog opšteg stanja, dok njih 6 ima lakšu kliničku sliku i nalaze se u kućnim uslovima.